Dobar dan, i ovoga puta nastavljamo priču od nedeljne emisije Mustre u emisiji Ninine Mustre, gde sam zadržala dve drage, divne, ljubazne dame koje su ostale da malo produbimo i proširimo teme koje smo tek načeli u nedeljnoj emisiji. Tu su nam doktorka Mirjana Anđelić. Dobar dan, Miro, ponovo, dobrodošla. Dobar dan, hvala. I Slavica Squire. Dobar dan, Slavica, dobrodošla. Dobar dan, hvala na pozivu. Da vas još jednom podsjetim da smo pričali o NLP-u prošli put. To je neurolingvističko programiranje. I naš prvi institut je ovde u Srbiji upravo osnovala Slavica Squire i ona je NLP trener. I mnogih veština je trener, rekla bih tako. Ali coaching je nešto što je danas vrlo popularno i kao zanimanje i kao pomoć svima nama u svakodnevnom životu. Jer ispada da mi svašta znamo, a malo toga primenjujemo. Pa onda moramo da naučimo kako da primenimo neke stvari u životu da bi nam bilo bolje. A doktorka Mirjana Anđelić je pre svega ginekolog, ali se bavi i dečijom ginekologijom i vrlo uspešno se bori protiv steriliteta, je li tako? Tako i je. Evo da nastavimo priču od nedelje. Da se podsjetimo samo, Miro, zašto je važno da moderni lekari, bez obzira na sve titule, specijalizacije, subspecijalizacije, ne smeni na dobro im koliko ih imaš, stalno napreduju i bave se i nekim drugim stvarima poput NLP-a? Naša nauka, odnosno naša medicina postaje potpuno beskorisna i tako reći mrtva ukoliko ne možemo da je primenimo, ukoliko ne možemo to da implementiramo i pomognemo našim pacijentima. Meni je NLP pomogao sve tehnike, sve ono što sam naučila sa Slavicom i ko Slavice, da medicinu približim i da je pogledam iz drugog ugla i da je stavim zaista u službu, ne sopstvenu službu, nego u službu pacijenata. Tako da NLP kao jedna nauka ličnog prosperiteta može da se koristi ne samo, kako ljudi obično misle, samo u komunikaciji, u biznisu i tako dalje, nego veoma, veoma uspešno i u medicini i uopšte u pomoći ljudima da dođu do nekog svog zdravstvenog cilja. Mm-hmm. Mi smo čuli u emisiji u nedelju i neke korisne savete kako da mi u svakodnevnom životu primenimo NLP. Pa da se podsjetimo zašto je uopšte važno da razmišljamo o tome kako razmišljamo i o čemu razmišljamo tokom dana i u kojoj to meri može da nam unapredi život. Pa mi u stvari NLP nazivamo nauka ličnog prosperiteta, odnosno nauka ličnog uspeha, zato što nas ona vodi negde u neki uspeh. I ljudi često uspeh povezuju samo sa nekim stvarima koje nisu samo uspeh. I zato je važno da naučimo šta to znači. Postoji nauka uspeha, ali s druge strane postoji umetnost ispunjenog življenja. I uspeh nam ne garantuje uvek ispunjeno življenje. Zato je jako važno da naučimo na koji način treba da razmišljamo da bismo pored toga da budemo uspešna osoba bili ispunjena osoba. Jer jedno bez drugog nam ne daje satisfakciju da smo zaista nešto postigli. Tako da to je ono što mi podučavamo ljude. Zato ja ni ne zovem u stvari neurolingvističko programiranje ono što radim, zato što je to jeste baza, ali ljude podučavam mnogo više od toga, a to je sve zajedno nauka ličnog prosperiteta, tako ja to zovem. To smo mi prozvali moj poznici. Odlično, zgodno je. Mnogo se lakše pamti i primenjivije nego neurolingvističko programiranje. Tako, ljudi odmah znaju o čemu se radi i u kom pravcu to ide. Dobro. I je li to komplikovano savladati, Slavice? U principu, intelektualno savladavanje toga niti je komplikovano, niti je naročito korisno, kao i sve drugo, znate. Potrebno je to savladati u praksi, jer ljudi, znate, puno stvari znaju. Vrlo često će ljudi reći, kada ja počnem da pričam nešto, sad možda neko gledaju i ovu emisiju, pa će reći, ma ja to sve znam. Nešto znati i nešto umeti, ogromna je razlika, znate. Ljudi znaju da je pušenje štetno, ali puše. Ljudi znaju mnoge stvari intelektualno, ne mogu da primene. Ono što kroz naše edukacije mi ljudima dajemo je spoj sa iskustvom, spoj sa emocijom. Jer ljudi, znate, ono što spoje sa emocijom, to stvarno im uđe u krvi meso. I to mogu da primene. Mi mnoge stvari znamo, ali ne možemo da ih primenimo, jer nismo emocionalno vezani za to. Zato puno ljudi, znate, čitaju neke knjige, intelektualno savladaju svu tu materiju i kažu mi, ma ja sam čitao knjige, znate, ali to nema efekta u njihovom životu. Znate koliko vi ljudi znate, recimo, koji su veoma učeni, veoma edukovani, veoma inteligentni, ali nisu zadovoljni svojim životom.
nisu zadovoljni. Čak su možda i uspešni i možda su čak materijalno veoma uspešni, ali nisu zadovoljni. Mm. Zato što mnoga znanja koja imaju, oni uopšte ne znaju da primene svakodnevno u životu. A te stvari su vrlo jednostavne, samo ih treba primenjivati. Vrlo jednostavne i ne koštaju, tako reći, ništa. Da, da. Ako smijem da kažem, to su neke mudrosti koje smo mi ranije, dok smo imali malo više vremena, pa se družili sa svojim starijima, pa sa bakama, dekama, pa smo od njih malo te mudrosti saznavali, pa kroz neko druženje ih malo vežbali. Sa toga više nema. Svi negde trčimo, jurimo i nema ko da nam prenese ta neka mudra i neka znanja koja možemo da primenimo u životu. Zato nam, recimo, može institut da posluži. Osim toga što nemamo vremena da se time bavimo, mi u stvari nikad ne zastanemo ni da razmislimo o tome. Da, da. Ono što je stvarno ključno važno je da ponekad zastanemo i razmislimo kuda ide moj život. Jer vrlo često mi jurimo i pravac u kome idemo je u stvari totalno pogrešan pravac. Mm-hmm. Ljudi tek negde sa 40 godina, 35 do 45, dođu do pameti, tako ja kažem, da shvate da u stvari su postigli sve ono kuda su jurili da stignu, gde su im obećali da će biti srećni ako to postignu. Žene, ne znam, da nađu dobar posao, da završe fakultet, da nađu dobar posao, da nađu dobrog muža, da rode decu, da sve to postižu u isto vreme, trčeći za tim, i onda se probude negde sa 40 godina i kažu, ali ja sam prazna, ja nisam srećna. Mm-hmm. I zato ja uvek kažem ljudima, okrenite se oko sebe i pogledajte da li su stvarno svi ti koji su postigli to za čim vi jurite da, srećni. Da, da, da. Jesu li ispunjeni? Ali ne mislim srećni u smislu da imaju lude žurke i provode, jer to nije sreća. To je samo zabava koja ljude sprečava da misle o svojoj nesreći vrlo često. Sreća je jedno mirno bitisanje, jedno stanje uma u kome smo mi mirni, u kome shvatamo da je svet i naš život onakav kakav jeste zaista divan i da može biti bolji. Divno, lepa priča i sigurno može da se upotrebi u svakodnevnom životu. A u jednom od gostovanja, Miro, ranije u toku prethodne sezone, pričale smo o tome koliko je NLP pomogao u tvojoj praksi da trudnice iznesu trudnoću lakše, laganije, da porođaj prođe gotovo besprekorno i tako dalje. Međutim, evo sad imaš novih rezultata s obzirom na to da vreme prolazi. Pa čak i kod žena koje imaju problem sa tim da zatrudne, već imamo dobre rezultate. Šta se to u stvari desi? Da li to postavljanje cilja koje je u NLP-u važno je samo po sebi dovoljno i dođe beba? Da. Ili šta se tu sve desi? Potpuno sam oduševljena uspehom koje sam postigla sa ženama koje imaju sindrom policističnih jajnika. One imaju jedan metabolički poremećaj i jedno stanje gde nemaju ovulaciju. I zaista im samo malo fali. Fali im ta ovulacija da bi ostvarili trudnoću. Hmm. Da bi došla do ovulacije, treba da međutim promene svoj život potpuno drugačije. Znači, treba da postave sebi cilj da bi to njihovo samo želja i maštanje postalo cilj, treba nešto da urade sa sobom, da ulože, da investiraju. Svaki cilj ima svoju cenu, što bi Slavica rekla. Znači, potrebno je da potpuno okrenu svoj život, da ispoštuju jelovnik koji treba da jedu hranu, znači potpuno da promene, da uvedu fizičku aktivnost, da uzimaju neke lekove, ali ne, mnogi bez lekova to uspeju. Mm-hmm. I to sve da rade s velikom ljubavlju i velikom zahvalnošću i velikim zadovoljstvom. Aha. I za to postoje tehnike, NLP tehnika kojima jednostavno ljudima klikne šta im je bitno. Da li... Jer ovako zvuči logično. Pa logično je da treba da promenim ishranu, ali pitanje je da li promene. Ali treba proći kroz taj proces sa njima, uh-huh, da oni budu srećni i zadovoljni na tom putu promene. I veoma često, neverovatno koliko par liče, muškarac i žena, često ona bude PCO sindrom, a on bude, mi to zovemo oligoastenospermija, odnosno malo lošiji nalaz spermograma, i zaista i njemu treba isto ta korekcija. Mi obično ginekolozi se baziramo samo na žene i radimo s njima razne tretmane, dok muškarce onako nekako malo zapostavimo. Mm-hmm. Kad i njih uvedemo u priču i njima promenimo sve što može da se promeni u smislu navika, u smislu stila života, oni veoma brzo postignu cilja, to je trudnoću, odnosno.
Da, rekla bih da onda malo bolje osveste tu, što ste spomenuli, cenu tog nekog cilja. Cilj ima cenu, znači da. Moram da platim cenu, a ne ono, sutra ću prestati, sutra ću raditi vežbe, sutra ću početi da ne znam šta, a onda se i cilj odlaže. Ja? Jeste, da, to se odmah momentalno, danas, šta ćete danas uraditi po pitanju da promenite? Evo sad kad izađete iz ordinacije, šta ćete sad odmah uraditi? I tog momenta ako nešto počnu da rade, I uvek govorim, ali to sve što uradite morate voleti da radite. Ne samo se mučiti, ja sad ne smijem čokoladu da jedem, ja sad ne smijem tortu, ali zamisli da ti je ta torta otrov, kao normalan jede otrov. Znači, ukoliko želiš da smršaš, ukoliko želiš da dobiješ ovulaciju, ali to nije smršanje 20 kila, dovoljno je 5% telesne mase. Znači, ako neko ima 80 kila, dovoljno je da smrši 4 kilograma. To zaista nije puno. I samo male promjene, i onda im ja dam tako te... praktično upustva poštujući te NLP tehnike i principe i to radi neverovatno. Ja prosto vidim kako u njihovim mozgovima klikne i kada ulaze na kontrole, oni jedva čekaju da vide. Ja ne mogu njih da prepoznam. Pa kao, šta se desilo? Pa znate, ono smo radili sve što ste rekli. I pri tome oni osveže nekako i neke svoje odnose i stvarno evo sad baš od nove godine do sada oduševljena sam rezultatima. Sama sam se iznenadila. To. Divno. I onda jedna promjena vuče drugu promjenu. Promeni se u stvari stav. To je ključno da iz onog stava ja moram, ja treba pređem u stav ja zaista svim srcem želim jer to me vodi ka cilju. I to je ta promjena stava koju nam pomažu NLP tehnike da napravimo lako zato što imamo određene korake kojima zamišljamo svoj cilj, kojima kreiramo korake, radimo i onda napravimo nešto što ja zovem u NLP-u i Mira to koristi, sećanje na budućnost. Kao da smo nekad već bili tamo i doživjeli to i onda shvatimo da je to ono gdje želimo da idemo i znamo da postoji samo jedan put do tamo i da je to put kojim želimo da idemo i da sve drugo vodi u drugom pravcu i to ne želimo da idemo i da nije više stvar moram i jao Bože, moram sad ovo da ispratim, nego ja zaista svim srcem želim i srećna sam da mogu to, da imam priliku, da imam mogućnost za tako nešto. I to je to. Stvarno, imati nekog lekara koji tako sveobuhvatno posmatra ljudsko biće, a ne samo njegov organ, je veliki blagoslov. Ja sam presrećena da Mira to radi. Ja sam isto srećna što Miru poznam i poznam mnoge njene pacijente i pacijentkinje i vidim da su svi zadovoljni i srećni. Zato volim da je pozovem u emisiju jer ona stvarno ima tu jednu širinu za koju evo tvrdim u ovakvim emisijama da lekari moraju da imaju sve više kako bi nama ljudima sve više pomogli. Umemo mi na vas da prebacimo sve svoje grehe. Ja sve mi lekar kriva u stvari. Meni bi bilo veliko zadovoljstvo da drugim kolegama otkrinemo vrata ovog sveta NLP-a i zaista bi bila presrećna da u budućnosti nešto radimo na tom planu. Nadam se ćemo Slavica pomoći. Evo rezultati govore, to je već dobar početak, a onda kasnije. Jer lekarima isto nije lako da nose taj teret koji im se prebacuje, da su oni odgovorni za sve. Tako da je divno da i oni nauče kako mogu tu odgovornost da podele sa pacijentom, da oni urade svoj deo, a pacijent da urade svoj deo, da imaju fenomenalne rezultate i da gledaju kako životi cvetaju u kojima oni učestvuju. To je stvarno divno. Šta znači, Slavice, praktično primeniti NLP? Da li su to određene vežbe koje mi moramo u određenom delu dana, da sad mi to nešto govorimo, izgovaramo? Šta mi posle nekog, recimo, seminara ili nekog kursa, šta dobijemo? Kakav alat u ruke? Kako se time posle služimo? Uglavnom, ljudi najviše dobiju jednu promjenu svoje unutrašnje filozofije. Jer na naš život mnogo manje utiče ekonomija, stanje u zemlji, politika, ono odakle dolazimo, nego što na naš život utiče naša lična filozofija s kojom idemo kroz život. Kroz NLP mi menjamo tu filozofiju, menjamo stav. Međutim, ono što se dešava kod nas na institutu ili u Coaching Akademiji ili na NLP institutu, nama dolaze već ljudi koji su sa jednim visokim nivom svesti o tome da njihov život od njih zavisi, većim delom i da ono što oni urade će ključno da promeni njihov život. I to je ono što u stvari još dignu na viši nivo. I to je ključnost, taj stav razumevanja da ja utičem na svoj život najviše i uopšte filozofija koju koristim u svakodnevnom životu
fokus, na što se fokusiramo u svakodnevnom, znate, kada držim čašu u ruci i ona ima pola vode, da li se fokusiram na ono prazno ili ono puno, to najviše utiče na moj život. Najviše utiče na moj život. I da šta u stvari radim sa tom čašom? Da li sam srećna za onu polovinu koju imam ili sam nesrećna zbog polovine koju što nemam? Što nije puna, da. Ili, da li umem ili ne umem da prihvatim da je ta polovina prazna i da mogu da, da mi je dovoljno polovina da budem srećna što nešto ima u čaši. To je ono što ljudi nauče kod nas emocionalno da promene taj stav, da promene fokus i onda se bukvalno sve promeni u njihovom životu. Vi pogledajte ono kako ljudi odjednom sa onim što imaju tu gde jesu sad, znači, postanu srećni i zadovoljni odmah, bez da se bilo šta okolo njih promeni. Samo se promeni njihov unutrašnji stav, njihova filozofija i njihova perspektiva iz koje gledaju neke stvari i mogućnost da prihvate. Jer očekivanja su ono što ljude čini nesrećnim. Ljudi očekuju od države, ljudi očekuju od drugih ljudi, ljudi očekuju, žene očekuju od muževa, muževi od žena, roditelji od dece, deca od roditelja. Očekivanja koja onda budu izneverena i pravi frustraciju. Da, tako je. Proizvode taj osjećaj. Ali kada pogledaju i ono što su dobili, budu zahvalni za to. Mm-hmm. Ono što imaju, budu zahvalni za to. Što je već tu. I ono što nemaju, mogu da prihvate da je nemaju i da će uraditi što je potrebno i što može da se uradi. Ako ne može, onda ništa. Da jednostavno odjednom se život promeni. Lepo, dobro. Sad ćemo na koji minut da izađemo iz studija, da pogledamo i poslušamo jednu, ja to u šali nazivam, video selfie kolumnu, pa se vraćamo u Ninine Mustre. Najčitanija knjiga svih vremena, Biblija, počinje tvrdnjom da je na početku svega bila reč. Sve i da nije tako, svi ti ljudi koji su je pročitali verovatno su na nekom nivou tu tvrdnju primili k znanju i stvorila se jedna opšta slika o tome da je napisano i tačno. Primenjeno u našem svakodnevnom životu, moglo bi se reći da je reč osnova i polazna tačka svega. Reč je osnova svih naših komunikacija, poslova, odnosa i od reči počinje gotova sva stvarnost koja nas okružuje. Imajući to u vidu, da li pridajemo dostojnu pažnju rečima koje svakodnevno izgovaramo? Prihvatamo li činjenicu da su vibracije reči samo zvučni izražaj onoga što osjećamo i čime duboko i sebe vibriramo? Kvalitet tih vibracija trebalo bi da oslikava kvalitet naših emocija. Kada izgovaramo lepe reči, reči podrške i razumevanja, vibracija tih reči pomaže ljudima oko nas, ljudima do kojih ta vibracija dopire, a vibracije dopiru beskrajno daleko. Da osete, a ne samo da čuju kvalitet reči koje im upućujemo. Isto je tako i sa onim drugačijim rečima, onima koje koristimo kada iskazujemo svoje negativne emocije. Zato se kaže sa jedne strane da lepa reč gvozdena vrata otvara, a sa druge da prejaka reč može da ubije. Kako je čovečanstvo shvatilo da su reči moćne, tako su počele da se koriste manipulacije. Odvojivši se polako, usled načina života koji nas je sve više odvaja od prirode, pa i od ljudske prirode, počeli smo sve više da manipulišemo rečima. Danas smo postali vrhunski majstori verbalne manipulacije. Mnogi od nas, kako se to kaže, čim zinu slažu. Time unosimo konfuziju u svoje i u tuđe živote. Jedno osjećamo, a drugo govorimo. Jedan kvalitet vibracije odašiljamo od sebe, a drugi kvalitet kroz reči šaljemo onima oko sebe. Tako dolazi do iskrivljavanja naših poruka, kao kada na radio prijemniku šušti i krči stanica koju pokušavamo da uhvatimo, pa čujemo neke iskrivljene reči. Pa otprilike sklapamo rečenice koje pretpostavljamo da smo čuli i razumeli. Ta zbrka u komunikaciji traje vekovima. Kako neminovno raste svesnost na ovoj našoj lepoj planeti, tako uviđamo koliko je važno da ono što izgovaramo odražava stvarno ono što osjećamo i ono što mislimo. Rađaju se deca koje nam čitaju misli. U stvari, vrlo dobro i jasno osjećaju ono što mi odrasli osjećamo i sve su manje zbunjeni našim manipulacijama. Jednostavno prihvataju da su odrasli takvi. A mi odrasli, mogli bismo da počnemo da učimo da pravilno koristimo svoje reči, jer posljedice su dalekosežnije nego što smo mogli da pretpostavimo.
Preduslov da budemo iskreni u svojim rečima jeste da budemo iskreni prema sebi, da prihvatimo kakvi smo iznutra i da prestanemo sa beskrajnim unutrašnjim dijalozima sa sobom, da se kritikujemo, da odbacujemo sebe, nego da lepo počnemo da se preispitujemo, da sami sebe prigrlimo, poštujemo i da se volimo. Takvi kakvi smo, jedino smo što u ovom trenutku stvarno imamo. I ako ne poštujemo to što jesmo i što imamo, kako očekujemo da će drugi to poštovati? Neka nam nova mustra za ispunjen život bude sačinjena od lepih reči koje sebi upućujemo. To je samo mustra. Da bi se ona primenila, mora da se vežba svakodnevno. Tako ćemo navežbati i drugima da šaljemo lepe reči. Kada lepe reči dajemo, lepu stvarnost stvaramo. Ponovo smo u studiju, privodimo emisiju Ninine mustre kraju. Nadam se da su vam ove priče bile motivišuće, ali pretpostavljam da će vam tek ove koje će nam gošće za kraj ispričati biti posebna motivacija da i vi preduzmete nešto u pravcu promene u sopstvenom životu. Miro, šta je tebi donelo ovaj spoj NLP-a u tvoju profesiju, ali pretpostavljam i u nekom ličnom životu neka poboljšanja? Da nam nešto navedeš i ispričaš. Učeći NLP i prolazeći kroz te tehnike, ja sam zapravo osvestila svoj cilj, a to je da treba da posle 20 godina specijalističkog staža, brojnih edukacija u inostranstvu i ovde kod nas, budem samostalna i otvorim svoju ordinaciju. Do tada se nisam smela ni da pomislim na tako nešto, a onda sam osvestila svoje resurse. Videla sam koliko imam prijatelja, koliko imam ljudi koji me podržavaju, šta sve znam, šta sve mogu da naučim i na kraju krajeva da ću kao potpuno slobodna i potpuno samostalna moći mojim pacijentima mnogo više da pružim i da mi je nebo granica. Divno, savršeno. A Slavice, vi ste već u Nemačkoj bili uspešna žena, ali tako? Na rukovodećoj poziciji, kako ste rekli, ste i vozača i sve što treba. Ne, vozača, imao sam asistenta i svoj službeni auto. Aha, dobro, dobro. I onda što se desilo da dođete u Srbiju i sve to napustite? Onda sam odlučila u stvari da to što sam naučila u NLP-u donesem u Srbiju. A baš zbog ljudi kao što je Mira. Jer najveći blagoslov u mom životu je proizašao iz tog posla, iz tog života u kome sam, ja imam privilegiju da budem podrška i da dajem krila ljudima kao što je ona i još mnogim drugima koji danas proizvode u našem društvu neku dobrobit za to društvo. A da sam im ja bila podrška, to je za mene najveći blagoslov da njima služim i dan danas i da ko dođe kod mene sa nekim snom, ja mu pomognem da taj san ostvari. To je najveći blagoslov koji sam mogla da dobijem. Ja, Slavice, pa to kao da kažete neko mi poklonio čarobni štapić i ja idem tamo, pa to je pravilno. Tako nekako je. To tako izgleda, da. To tako izgleda. Hvala vam obema, baš ste bile kao dve dobre vile. Hvala i tebi. I mnogo mi je prijala ova priča. Želim vam uspeha dalje i u poslu i u privatnom životu i da i dalje pomažete ljudima da dođu do ostvarenja svojih snova. Hvala lepo. Hvala Nini na pozivu. Vi ste gledali još jedno izdanje emisije Ninine mustre. Pozivam vas da se vidimo na istom mjestu za 7 dana. Do tada razmislite malo o temama o kojima smo pričale i želim vam svako dobro.